odmah i istog momenta. A kada je u pitanju gospođa Stojković i njene izjave, ja ako sam dobro shvatila, vi ne zastupate rodnu ravnopravnost i mislite da tako nešto nije u redu. Kad se kaže rodna ravnopravnost, ne misli se samo ravnopravnost žena, nego je to apsolutna ravnopravnost u svim aspektima nevezano za pol. Tako da nije mi baš jasno o čemu se pričalo. A drugi deo o kome ste govorili u ovom momentu, zaista ne bi ni komentarisala, pošto sa vaše strane više puta smo čuli različite kontradiktorne izjave. Da li ste bili vi koji ste na početku pandemije govorili da ovaj virus ne postoji, da ugasimo televizore i skinemo maske zato što virus ne postoji? Onda par meseci nakon toga kad ste se našli u COVID bolnici videli smo da imate i masku i vizir i kompletan zaštitni skafander. Čemu ako taj virus ne postoji? Tako da su takve vaše izjave, na takve smo izjave tako navikli, ali ja bih vas zamolila da imate odgovornost za javno izrečene reči zato što možete da zbunite neke ljude koji možda veruju vama. Hvala, Stojković. Vi ne možete da ih zbunite i da vi nikad niste zbunjeni. Naravno da nisam rekla to što ste izrekli. Ne znam da li se informišete od predsjednika stranke Aleksandra Vučića. Tačno je po ovom zakonu o finansijskoj podršci porodici da ženama koje ne vakcinišu svu svoju decu ne date roditeljski dodatak. Naravno. I to je između ostalog i gospođa Đuki Dejanović bila neko koja je taj zakon, naravno ste rekli, ja samo da prenesem publici koja nije čula, koja je taj zakon u javnosti iznosila. Nebriga o zdravlju deteta je zanemarivanje. Ako nije to, kakva nebriga, ajde, nećemo sada polemisati. Želim, evo emisiju, izvolite, i na tu temu možemo posebno. Dakle, zakon postoji, ne da se narode Srbije roditeljski dodatak majkama koje ne vakcinišu svu svoju decu. Dakle, to što oni govore sada pred izbore da će dati novac, uslovljeno je vakcinacijom. Ako to nije diskriminacija, ja ne znam zaista šta je diskriminacija. Ne znam zaista ni šta ste me pitali, ni šta da vam odgovorim na te vaša imputiranja koja zaista nisu tačna. Naravno da će u bolnici gde su pacijenti febrilni, gde ih ima 30 nositi masku. Zašto ako ne postoji virus, kao što kažete? To je vaš stav. To je vaš stav i vaše mišljenje koje je apsolutno lažno. Vi morate to da dokažete da sam ja to rekla. Samo molim vas, nemojte lažno. A šta je problem? Ne, samo izraz prosto. Čekajte, nije problem da se iznese lažna stvar, a problem je da se kaže... Iskoristite drugi izraz jer taj je uvredljiv. Šta je uvredljiv? Izraz laž, u redu. Neistinu. Gospođa Kisić ili Tepavčević je iznela neistinu.